Tata kaže da svaki čovjek ima 3 mere, visinu, širinu i dužinu. Slušat ćeš ti ovo, slušat ćeš. Ko na nas krene, iz mesta je najbolje. Želim vam se u tom filmu! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Zdravo, šta mi je? Zdravo, Beli. Zdravo, Lutko. Šmekeru, ćeš da radiš sa nama. Ako nisi zaboravio. Sav svoj autoritet da me, ako ne pristanem da mu budem ljubavnica, uništi. I uopšte, brate, mislim, cela stvar miriši na nešto prljavo. Ne gubim ja vreme, ja ne mrdam odavde dok se stvari ne izvedu na čistac. Dobro, onda sedite. 54 kila. Gospodine, ko Boga vas molim. Oduzet ćemo ti dozvolu za sadnju. Uništit ću te. Ove će godine gospoda besplatno pušiti najbolji ravnjak. Dave nas državni monopoli i dugovi. Nama kupci nameću cijenu. Od naše zarade podižu ulice u Londonu. Dajmo!